ako ste jutros kao ja iz sa Prokupa, iz centra Beograda, bili u 7:30 u vozu, u 11 sati ćete doći u Užice. Voz iz Bristola dalje, ovo ide na neko odmorište, to mu je zadnja stanica i odavde tek posle 3:30 ide nazad za Beograd. Pre jednu godinu dana odavde sam isto išao kanjonom Đetinje pa preko jezera Vruci za Zlatibor. Danas ću da uradim nešto drugo, idem u nacionalni park Tara. Nadam se da će da bude 34 km uživanja. Evo, polako izlazim iz Užica, penjem se uzbrdo i prva stanica na ovom mom putu prema Tari biće čuvena Katinjača, ako me ne pokupi neki kamion. Evo, nema više od 20 minuta, pola sata od kako sam izašao iz Užica i već uživam u mirisima smilja i bosilja. Brda oko mene, mogu bi se reći da je tišina. Ele, šta sam ja teo da kažem? Teo sam da kažem da 3,5 sata u vozu i čak da odete samo do Kadinjače i nazad, ovo nije, meni bar izgleda kao super deal. Znači, videli ste, bilo je levo skretanje za Taru i nacionalni park Tara, a put za Kadinjaču vodi pravo. Ja upravo odavde vidim mauzolej. Još jednom bih volao da naglasim, tj. da primetim količinu markete i mini markete uspuno, najnevjerojatno. Ovaj zadnji bio baš velik. I eto, posle 19 km Dužica, iza mene se nalazi spomen obeležje Kadinjača. Čuvena Kadinjača. Još jedan remark,
Ovo malo pre bio market Ponikve, Ponikvi, mestu, jel? Ima sve, ima perfektan WC. Znači, usluga par excellence. Ovde se već osjeća malo briz visine. Ah, taj vetar. Čili. Sa malom dozom četinara. Eto, bili smo i do aerodroma Ponikve. Sada je to civilni aerodrom koji je prepušten opštini Užice na upravljanje. Znači, možete, ako imate avion ili helikopter, možete da zakažete. Pogledajte njihov sajt, možete da zakažete sletanje, poletanje, ground crew, stewardese, sve. Rešio sam malo da se odmorim ovde. Iza mene je tamo, u stvari ovo je neka zadnja stanica nekog autobusa. Biti kao okretnica. Neke linije koja ide verovatno iz Užica. Iza mene je selo Pejan, tako se zove. Pa posle njega, onaj zid gore od planine je Tar. Odavde još ima nekih 7-8 km. Ali verovatno prvo sve dole nizbrdo, pa onda sve uzbrdo. Tako da moram malo više da se odmorim, pa ću da nastavim. Polako, nema asfalta. U svakom slučaju, dok god se penjamo, dobro je. Znači, Tara je pravo. Malo ima asfalt, malo nema asfalt.
sad sam zašao u neki deo sa nekom klekom. Izgleda živopisno. Ima dosta raskrsnica, svako malo mora da proveravam na mapi gde sam. Znači malo levo, malo desno, malo ima asfalt, malo nema, ali za sad je super. Morat ću verovatno još jednu veću pauzu da napravim, da bi završio sa tarom, ali taj glavni uspon. Mislim, nisam nikad bio pa. Znači, treba da pratite Šanik. Negde sam se popeo, u stvari počinje teška borova šuma. Pre nego što, fina ladovina, tako da moram malo da odmorim ovde pa ću da nastavim. Pre nego što uđem u još deblju šumu, a možda i uđem i u deblju šumu, pa se onda odmorim. Da si je. To je to. Nema ništa. Peći tam. Imam kuce koje me prate već 3 km i znači tako su glasne da je to strašno. Nema da mi se penješ te noge. Moram pobeći od kuca. Daj ste kuce. Sve vreme laju. Ako je bilo nekih opasnih životinja, više ih nema. Nažalost, nemam ništa da im dam da jedu. A ovako se iscrpljuju, samo bez veze. I dalje me prate. Znači, to trčeći. Ali su prestali da laju. To je dobro. Inače, pravili su toku galamu da je to strašno. I eto, stigao sam na taru. Ovo je ovde neki vidikovac. U stvari ima još neki par kilometara do
mesta gde ću da noćim. Znači, šuma i uzbrdo. Bilo je fantastično, znači fantastično iskustvo. Želeo bih svako da ovo proba, tako da samo izvolite. Znači, voz, Beograd voz, pa polako na Taru, pa posle je sve nizbrdo. To je olakšavajuća okolnost. Vidimo se! Kao što biva normalno u nekim pričama i bajkama, kad god želite negde da stignete brzo, desi vam se neki gremlin. Ovog puta nije guma, pukao je lanac. Tako da ovi zadnji 2 km ću morati da guram. Eto, desilo se i to. Možda zbog toga što nisam hranio kuce. Eto, lanac, goodbye. Ja idem na onu stranu. Probat ću da ga izvadim, ovaj. Bar da se ne vuče po prašini. Nije. Eto. I to je bilo nakon one odjave tamo. Kao, odjavio sam se sa... Eto, odjavio sam se još i odjavljujem se još jednom. Prljave ruke, a dešava se. Nadam se da ću doći pre nego što zađe sunce.